Živim sa suprugom I uskoro očekujemo bebu. Dosta svog vremena provodimo u našoj kući koja je sagrađena 1970. A renovirana 2017. Kuća je velika I stoga je veoma važno da je održimo toplom tokom zime, a posebno zato što ćemo uskoro dobiti bebu. Korištenje toplotne pumpe je jednostavno I ne moramo kupovati ogrjev unaprijed. Plaćamo samo ono što potrošimo I očekujem da će tokom zime uštediti 500 konvertibilnih maraka. Kuća je sada čistija I toplija I uz uštedu mojoj supruzi I meni je sada puno udobnije.